I gde ste, braćo? Dobrodošli u novi video. Danas radimo nešto malo drugčije, nešto novo. To jest, nije novo, radio sam u stvari story time već kada sam pričao o tome kako sam upoznao baku, ali da, story time. Pričam o tome šta se tačno desilo, kako to da sam sjabao školu zbog igrica. Igrica. Ne mogu baš da kažem igrica. Mislim, igrice su bile realno najveći razlog, ali ne mogu ni da krivim, samo ono, ja sam retard u suštini, jebi ga. Šta je tu je? Ali, da, kako se to tačno izdogađalo, šta se sve desilo? Počelo je realno kad sam bio mali delfin, kad sam bio klinac. Igrao sam brda igrice zato što sam bio u mogućnosti, realno. Neću zvuči kao, ovo je baš bilo loše. Nisam bio u mogućnosti, nego Ćale mi je kupao brda igrica. I igrao sam Segu, igrao sam posle toga Sony, igrao sam... nema pojma, sve takve neke stvari, obožavao sam da igram onaj Game Boy i te stvari, Tetris, jebote, Tetris sam igrao kad se setim, bura, znaš koliko sam gazio Tetris, brate. Ne znam zašto mi je bilo toliko zanimljivo ono da dobijem taj high score, ali tu je već krenulo, znate ono, znači tu je već krenula ta spika, brat se ne skida se igrica, ceo dan pika, opa, ovo se rimovalo, i da, bilo mi je zanimljivo jako da pikam to. Posle nekog vremena je došao i kompjuter, tu sam igrao i te ozbiljnije igrice, malo tamo ovo ono. I što je bilo vrlo važno, veliki period mog života isto, World Cyber Games je bio kao jedan turnir koji se održavao u Beogradu, gde su se timovi kvalifikovali, takmičili, to jest da bi se kvalifikovali za svetsko prvenstvo. Znači, ko osvoji to, on predstavlja Srbiju u određenoj igrici. I tu smo ja i moji drugovi išli stalno da bi gledali ko će da pobedi, išli da gledamo, da ispratimo sve to. I naravno, za nas klince, ono, mali delfini, to je bio tada ogroman doživljaj, ono, idemo, brate, znaš, ono, u šoku smo, gledamo, ne verujemo šta se dešava, daju nam besplatne, ono, stvari da jedemo, i mi posle nekog vremena, znači, tu se, ono, sve više i više ložimo na igrice, jer vidimo da ljudi od toga, ono, kao, postaju ozbiljne glave, razumete? I to tad nije bilo toliko kao sada. Sada je situacija mnogo drugčija i Fortuna je napravila nevjerovatno dobru platformu za igrače koji žele da se pokažu i žele da budu na vrhu i žele da budu najbolji, naravno, mogu to da urade, tako što igraju EBL, recimo, koji počinje sada, baš danas, kada budem postavljao ovaj video, 5. februar u ponedeljak. Biće svakog ponedeljka i četvrtka EBL, League of Legends. Obavezno pogledajte, brat vaš, komentariše, ba! I posle nekog vremena, naravno, ja sam ono i sve više i više krenuo da igram. Tu sam čak i u osnovnoj školi bežao dosta u igraonicu i škole, ali često se dešavalo da ja i ortaci, ono, nije da smo stalno išli u igraonice, nego onate, ono, malo izblejimo, opikamo futbol, e kao aj igramo Lord of the Rings sad i odemo u igraonicu. Bila je tu jedna kod nas u kraju i onda odemo u igraonicu, odemo, naravno, izblejimo tamo, zezamo se, igramo malo sa starijima Counter. Upucamo ga i kao, mrš kući sine, i on kao, šta si rekao, pa lupi mi šamar jedan u facu, ja krenem plačem, nikad više naravno nisam pričao ništa kad uzmem kill, samo ćutim, i onda ponekad se oni iznerviraju, ja kao, smijem se u sebi, samo u sebi. I posle nekog vremena je naravno došlo i do te faze gde sam malo češće bežao iz škole, to je najviše bila srednja, ali mislim, neću još da pređem na to u suštini, da, mislim, osnovna je bila... Jednostavno, ekipa, ja sam blejao dosta sa ekipom koja je išla, koja se kretala po tim krugovima, išla u igronice i nije ono kao da smo mi stalno da debili šta blejite u igronici, cijel dan izađite na svež vazduh, nije bilo baš to, igrali smo mi i futbal, igrali smo i basket i sve, i blejali smo napolju, sprdali se, imali smo ekstra detinjstvo, ali smo u isto vreme našli ekstra balans i išli malo u igronice i tamo se zajebavali, igrali igrice jer je to za nas sve bilo nešto novo i bilo je brdo zanimljivo. Onda posle nekog vremena, kad je krenula srednja, tu sam već dosta sjabao stvari. Šta se desilo? Sam kao, čoda, delfinu, zašto nisi završio školu, kakav ti retard, okej, braću, smirite se, sad ću da vam objasnim šta se desilo. To je bila greška, možda najveća greška u mom životu koju sam napravio, ja to znam, svestan sam toga, ali sada naravno radim na tome da to popravim i sada završavam srednju, evo došao sam skoro do kraja. U srednju sam išao redovno, znači prvu, drugu godinu i kada sam došao do treće, završio sam prvu i drugu redovno, došao do treće i naravno čak i u prvoj i u drugoj sam bežao dosta, ali u trećoj sam u jebo kevu. U trećoj sam baš previše, znači, izostajao i previše se dešavalo da ono,
dođem jedan dan, ne dođem pet nedelja i onda tako u krug, znači bukvalno me nema mjesec dana u školi, onda dođem jedan dan i kao aj popravim ocene i onda idem opet u igronicu. Naša škola je bila blizu igronice i onda smo jako često ja i drugovi bežali. I desio se taj problem gdje ja recimo kad ne naučim, znači ono nisam naučio, ha, čudo, čoda nije naučio matematiku, pobjegnem u igronu, odemo i pikamo lol. Verujem da me dosta vas sa kanala i zna, tako sam i počeo, ne znam za sve one koji ne znaju. Ja sam bukvalno do 20k došao tako što sam igrao lol, streamovo lol i to mi je bilo stvar koja naravno me je digla, tako da jesam veliki igrač lola. Mislim, malo ljudi ima realno ovdje koji ne znaju za to, ali eto, čisto da napomenem za one, za njih. I da, posle nekog vremena sam znači previše krenuo da bežim, bukvalno rešenje za moje probleme je bila igronica ili igrice Gajbi i tu je bio problem. Tu je baš ono loše bilo zato što nisam skapirao kako treba da rešim svoje probleme i onda sam bežao od njih, tako da posle nekog vremena sam znači onda krenuo da igram ozbiljnije, bukvalno sam ono skroz batalio školu, igrao ozbiljnije, krenuo da igram, to ste vjerojatno već znate iz priče kako sam upoznao Baku, igrao s nekim timovima, tu sam krenuo da igram turnire. I interesantno, opet slična situacija kao i za školu, nije mi se više igralo i onda sam prestao, ono, bukvalno, znači, skopirao, okej, meni se više ne igra, jer da bi bili najbolji, da bi bili na vrhu lola, morali ste, da bi bili najbolji u lolu, morali ste da igrate bukvalno 10 do 12 sati dnevno tada, sad možda čak i više koliko igraju ovi Kinezi, Čin Čin, Batica, kad sedne ne ustaje, i on ne jede, brat, znači 16 sati igra, 8 sati spava, jede samo kada je, ono, između gejmova, tako da, mnogo igraju Kinezi, da bi bili najbolji sad morate da igrati još više i meni se to nije svidjelo. Rekao neću, nema šanse, neću ja da igram toliko puno. Brat uzeo, rekao ja ću sada komentarišem lol. I onda sam se tu prebacio na komentarisanje i to mi je išlo ekstra isto. To mi je bilo brdo zanimljivo, bilo i dalje jeste i sada komentarišem za Fortunu, za EBL koji inače kreće 5. februara, to je danas kada budem izbacio ovaj klip od 19 časova. Znači, bukvalno čim izađe ovaj klip, obavezno pogledajte EBL svakog ponedjeljka i četvrtka. Biće od 19 časova. Najbolji timovi sa Balkana. Ja sam komentator, tako da nemojte zaboraviti se uključite. I da, tu mi je bilo, tu je krenulo to moje komentarisanje. Prvo komentarisanje koje sam odradio je bilo sa Supreme Nexusom. I ja i on smo zajedno to krenuli. Tu sam ušao u taj svijet, to mi je bilo zanimljivije. Eto, mogao sam da ostanem u svijetu lova, mogao sam da i dalje ne uložem toliko puno vremena, htio sam samo da blame, ono, htio sam da radim sve iz zajebancije, htio sam se sprdam, delfin vaš htio da pliva, da skače kroz obruč, ali da ne mora da se pokvasi, ne ide to tako, bato, ne ide to tako. I posle nekog vremena, naravno došlo je do toga da jednostavno sam shvatio koliko grešku sam napravio. Došao sam sada do te tačke da evo i dalje komentarišem i sve, ali završavam naravno srednju. Sjebao sam dosta stvari, baš iskapirao da jebi ga, znaš, ne možeš ti da radiš nešto dugo, a da ti kad tad malo ne dosadi. I moraš da nađeš nekako da i dalje jako ti dosadi, nekada moraš jednostavno da se nateraš. Naravno, neću ni ja sada svako jutro da ustajem na keca, ono, ne mogu da ustanem odmah i da kažem, baš mi je drago što moram da ustanem sad u 8 ujutru, da bi stigao da odem do škole, baš mi je drago što moram da se budim ranije i takve neke stvari, ali u životu sam skapirao, ono, jebi ga, nekada moraš da odradiš nešto da bi ti kasnije bilo bolje. Moraš da odradiš, da završiš školu da bi kasnije mogao da zarađuješ bolje. I dalje drago mi je, moram reći, drago mi je baš zato što sam, mislim, drago u jednu ruku, jako je to najveća greška možda u mom životu. I dalje sam stekao mnogo dobre prijatelje. Najbolje prijatelje moram reći da sam stekao baš preko igrica i tu smo se toliko zbližili i sprijateljili da i dan danas imam vrlo, vrlo dobre ortake zbog toga. Evo prvi recimo primjer Baka. Baka koji mi je dosta pomogao i sa njim sam ostao dobar i dan danas. I naravno svi ostali koji su tu. Nekako kada nađete tu neku ekipu koja gotivi isto što i vi gotivite, sa njima se sprijateljite mnogo lakše, to su za mene jednostavno bili gejmeri. Svako ima svoju ekipu i mislim da je to onako ekstra stvar. Tako da eto, ovaj video je bio onako malo ozbiljniji. Real talk, jedan real talk brat podijelio sa vama malu priču iz njegovog života, kako se sjabo i šta se tačno dogodilo. Ako vam se svidio video, obavezno bacite like.
share i subscribeujte se na kanal da postanete i videlfin, da plivate u najvećem jatu na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu, braćo, pozdrav! God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...